pederski. Ja. Dokazala mi jedna da me boli. Ovo. Da nije normalno, ako će svaku sitnicu da skače, ona stvarno nije normalno. Bože moj. Ovo mi probi mozak, dajem 45 minuta. I sad je ko brani mene. Simona, ja sam ti rekao, krivo mi je. Kromanjonski, što on kaže. Sine, to ti se na našem borbenom zove hrabra igra mladog tigra. Koja igra tigra, napao si mače malo. Nisam ja napao nikoga. Kakva si zvijest, kakav ti je plen, druže. To što si ti pristrasna kretenčina, ja te razumem. Ne razumem neke druge stvari, ali ajde, to razumem. Kaže, nemoj na metar. E, ne smeš da mi priđeš. Naravno, tako se provocira, druže, ali tako se provocira. Ja sam prošao tu školu. Koga si našto provociraš? Nekog ko mi spominje ružne stvari, ko mi ne da da izložim ovdje... Ti njoj ona tebi. Pa jebi ga. Ja stanem, ona mi opet dobaci. Ona ne pominje tužbe, ti pominješ. Ne, namerno radim te stvari. Ja namerno radim te stvari da bi isprovocirao. Ne možeš govoriti. Strašno vam je glupa bila rasprava danas. Da, ali poenta bilo da isprovociram. Koga? Što? Pored cijele kuće me jebe, sad ćeš ti kao da pokupiš lan. Mene niko ne može da isprovocira na fizičke kvalite. Kao ti zato što je bezobrazna, ne na fizički, zato što je bezobrazna bila prema mene. Ma kak, druže, sam si tražio kurec. Ja sam, ne, nisam, nego mi nije dala da izlažem. Wow, i nije ti neko izlagan. Pa dobro, nije mi izlaganje, ali mi je provokacija dobra. Danas sam i tebe rešio, sine. Polako, jel? Jeste! Pa kroz moj postupak je Anđela videla da si degenerik. Ali dobro, vratit ću ti se, polako. Samo budi dobar. To su sve taktike. Uroš zvani rešetka, brate. A nisam ja bio tvorzi, evo te na taj. Svi imaju taktike neke ovdje. A nisi, brate, za to trebaš da imaš muda, ne? Ti ovdje možeš da baljezgaš. Misliš, trebaš da imaš dupla muda, da trebaš muda. Kroz prozor, na rođendan. Ja samo srpske tvorze. Spusti pantalonec, kapičeš. Znaš, svi smo vas gledali danas kad ste sedeli na onoj klupici. Pa normalno, će gledaš Uroša. Kaže, slađa. Kad je nama ovo zanimljivo, zamisli koliko je tek ljudima kod gleda. A jebi ga, brate. I to, nemaš potrebe, budiš glupi. Prava priča, zdrava priča. Nemaš potrebe, budiš glupi. Nisu avioni, kamioni. Ja sam lepo rekao. Normalan momak. Ja sam vrlo realno. Ti si poznat. Imaš neki faktor, x faktor. Držiš toga. Šta ti izigravaš glupog lika tu nešto, ti nešto palamudiš tu. Polako, druže, možemo mi normalno da ratamo. Znaš, ne, nije moje mišljenje. Smeša si ko pozorište. Dobro, to je tvoja nemoć. Ajde, zove nemoj sam te pustio. To je tvoja verbalna nemoć. Ali ovo što si radio sa njom. Znaš, nisam imao najlepše rasprave na svetu sa Đedovićem, jer smo mogli raspravljamo 3 sata normalno. Znači, uzmi raspravljanje normalno. A to dobacivanje, to ti najfinije učišću. A sad treba da se kao šta, da se uvredim. Pa ne da se uvredim, stvarno ti hvala. Ako su ti izlaganja bila, onda je sam ja također prošao i kad naučiš da plivaš brzo i vodno spore, posle plivaš lagano. Ali poenta priče, ne možeš ti ne razumeš, nisi ti dovoljno. Ne mogu ja tebe da razumem, kremanjonci. Ne možeš ti mene da razumeš i nije kremanjonac, ljak se, nego je kromanjonac. Jebo te, ne znaš kako znaš pleme tvoje kako se zove. Pa ti si u tom plemenu, jer nemam pojma. Ti ne znaš osnovne stvari, hoćeš sa mnom raspravu. Osnovne stvari? Ne možeš sa mnom raspravu. Pa ne mogu, kažem ti, glup si da bi pričao sam. Jebo te život, bok te jebo, stvarno ja sam lud. Ja bih volao da mogu, ali kako će? A gdje možeš, sine, kako? Kako ću dupe da ti nateram nego glavu? Ja, majko sveta. Ispusti pa to je samo tvojim 3 komšijama u Svilanću, onom tvom, možda zanimljivo, te tvoje fore iz 2003. To je dokazano, dokazano. Šta je s tobom, majko? Uči si da se ljubiš na mojim klipovima, druži. A? Joj, živote. Rekao sam ti, biram kad i s kim se svađam. Normalno. Izvini, brate, ko se ti upao termin relaksacije. Nemoš ti meni da upadneš u termin, čuče. Moj termin je ovde za vas 24-7, nažalost. Zezam si i ne mislim na lovu. Nažalost. Vidim da me gledaš, ja želim da ti imam golu, brate. Tako, to je tvoja priča, bacaš fore malo, rime, ovo ono. Ovo ono. A ne da se kurčeš, nisi ti komentator. Pa jeste. Dobro, brate, kad budem imao neke prljave patike, doreći. Pa nisi ti ni Jelena, jebote, nisi ti moja bivša, da ja tebi perem patike, majmune, jedan. Imaš ove tvoje što ih gađaš, pa nek ti oni peru patike. Mogu bi ove forsice, mnogo sam ih iznosio. Stvarno ne znam. A kad oči da plačemo, ako me stvarno Anđela... Imam ja svoje forsice koje su takođe bele. Ako me Anđela ostavi, zvaćete da plačemo. Čujem, plačeš ovde po sastavama. Sorry. Kako bi volao da se čujem s mojom sestrom. Upravo je to ta smećarska priča koja priča. Ja sam zaplakao na Kevin rođan. Jer ja nisam s mojom Kevom na rođan 6 godina. Neće mi doći. I to je nešto što mene pogađa. To je ono što ja kažem o vašem smećarstvu. I onda uzmem neku namjeru i provociram da bi čuo kako će mi kažu mrtva mama, ovo ono. To je lice ljudi ovdje. Ko što nikde danas zamljaju pevni ceo dan, gdje ti je tata,
kako novembru. Ti se tako okreću. To su umne stvari. Ja volim to da izazovem. Jebi ga, brate, šta ti kažem, takav si igrač. Nićemo kod Rastini, brate. Aj, molim te, da, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, da kažemo to. Ja za tebe institucija, ti si svestan toga. A kako to sad, mi odemo, kažemo kad i to nakon šta? Justin Bieber je samo kod tu je od pola sedam, kad se završi dnevni live, na dalje obraćanje porodici, prijateljima, podršci. Što se znaš? Ne, to su mi svi rekli. Istina živa. Samo...